sam takav. Ne, da, šta mu ti ne druži se sa mnom čovjek. Izlazili, družili se. Plejmo po kućama jednim drugim. Opuštenje. Evo ti demant odmah. Ma pusti ti mene. A ko tebe može da demantuje? On me demantuje, nisam ovako bila. Nije te demantuje, rekao ti da si bolesnica i do druga. Rekao je da ovako nikad nisam bila, da mi ispran mozak zbog tebe. Rekao ti da si bolesnica. Stani sam rekao meni ispran mozak zbog njega, da ovako nisam bila. Rekao ti da si bolesnica. Nemoj ti da brineš što on meni rekao. Rekao ti da si bolesnica. Nemoj. Ja sam brini kako čuva. Me tvoja bivša vređa. Pošto ćeš ko ćemo odbraniš. Ja njena pušam kurca. A što, evo tvoj brate vređa ne. Našu vezu. Ne, tvoj argument. Ti si prećutala sa suđenjem situacije da ja nju ne bih napadala. Razumeš. Ti si to meni rekao. Da ja nju ne bih pljuvala. To ne si ti meni rekao. Rekao mi je prečutao je, da ne bi prečutao se da ti ne bi pljuvala nju, da se vi ne bi svađali. I da ne bi pokretali temu. Temu! E, toliko. Jer me ne zanima ona. A što si čuvao da prečutiš taj odnos da je nju ne pljujem? Evo sad, i kad sam saznala, ja sam je pljuvala. Nisam je pljuvala. Evo saznala se, pričala sam Rospi, a nju nisam. Pljuje je on, šta? Ja je ali ja nju nisam. Znači, nemoj ti kao da si ti čuvao ti si pljuvala Rospi, rekla si kurvetina 200 puta. Jao! Rekla si 200 puta kurvetina. Dobro, on, i ona mi onu vređa, i ona i tebe vređa, do. I ti nju vređa. Ja sam ti rekao ikad kad si rekla kurvetina, nemoj da je vređa. Jeste svi šou. Nikad u životu. A zato si prečuto situaciju sa a kad sam ja njega vređao, ne, nemoj da spinuješ priču, Mina. Ali si prečuto situaciju što si sad toliko nervozna? Prečutao si situaciju sa... Jer je napušio, prvi put je napušio i ona sad... Nadaka. Nije prvi, i napušio. Nije prvi, pa i napušio. Nije prvi. Pa što onda lažeš da je bio idealan odnos? Zaboravila. A zaboravila. Evo sad mi flash kad mi je to rekao vratio. Pa znači dolazimo do toga da nije bio idealan odnos, da lažeš za stolom. A da sam ja u pravu kad si meni pričala da nije bio idealan. Ali on ne pravi kao sam kaže svoj i prečuti. Ne, nego zakukuljili ste zato što si jednom njemu pričala, drugo za stolom, onda on, kaže on drugo svoje, priča, ti više dečko, bilo kao super. I sad kaže, e, ajde, vani me. I učuti. I ode, skloni se. Nisu bilo ovakve Eno razgove. Evo da u pubu priča. Neka priča, priča, ja ga čujem klip, šta imam. Odgovorit ću adekvatno, mi ti se brineš. A meni kažeš marš i napušiš. Jer mi kaže sam slala, ne špionira. Pa to kažeš nisam, jesi ti normalan? Ja rekla sam, sam ti da si nastavio. Ja sam čuo od Milana. Jesi ti odmah rekla da nije špionirala, da je došla odmah meni tebi da prenese. Lažeš ko pas! Ali je pas. Tvoja drugarica rekla da očijukate i pričate o bivšem deču. Lagao si providno ko pas. Tvoja drugarica je rekla da. Za stolom da pričate o bivšem deču. Pretvoriš se, pretvoriš se u pokvarenjakovića jednom ovdje. Da su tad jednom, da. To znam. Potvorenjaković jedan, zlotvor je jedan, bre. Ja ti si zlotvor. Ja sam mnogo dobar. Ti si zlotvor. Što njega ne vređaš? Ti si zlotvor. Zlotvor? Da. Što si sam? Ako sam zlotvor, ako ne valjam, a on valja. Pa se više više se pokazuješ. Pa dobro, ostavi me ako misliš da sam zlotvor. Kad budeš došao do ove granice. A ti si odavno do te granice, ali te volim, razumeš? Pa vidiš. Čekam ja da vidim šta je istina, hoću da vidim šta je istina. Vidi, gledaj. Hoću da vidim da li ću debeli. Sedi i gledaj, šta ti kažem? Gledam. Evo gledaj. Posmatram i slušam. Evo sad si, sve si u pušioni rekla ono što si meni pričala, ne sve nego ono što si meni pričala, da ti odnos uopšte nije bio dobar. A onda za stolom pričaš da je dobar. Bravo, ti si sebe demantovala. Bravo. Ne bravo Šaki, nego je tako. A mene si svaku reč koju kaže spuštala i ispadao sam mentol do danas. Jesi onda podeže ta tema, ti ne, da si čuta ti ne bih nija pričala o tome. Ali ne može, ali onda si njega dovela u zabunu, da li je dobro ili je loše. On apsolutno može da čuti i ako mu kažem nešto u poverenju da čuti, a ne pa, da on bude taj koji će da izgleda prda prda. Jesam ja rekao da si ti sam mozaš. Ma ne to, za druge ovo, za pa, vezu, mentol. Za to, ne na to. Jesi. Šta sam ja? Jesi. To. Svaki put si aludirao. To si ti, ja sam čuo da si bolesnica od tvojeg dečka više. Hvala, jesam, sve sam ja. Sve sam ja, šta si ti? Ja sam čuo od njega to. Ti si osoba koju ću ja da ubijem i koja nema takve reakcije, jadan. Ja taj zaključak nemam o tebi da si bolesnica. To ti je rekao bivši dečka. Zadivljaš, to si ti, izvini. A ti si ta koja onda vara. Po čemu? Po tome što si prevario prvu ženu javno, brak ja sam to bio. Da. I drugo ostavio. A ja to priznajem da sam bio, jesam bio. Ja evo prvi put mi se desilo. A i meni se prvi put možda mi se desila greška, više se ne ponavlja. Evo i meni se desila ja nisam greška osoba koja i nisam ponavljao više tu grešku. Dva puta. Dobio kaznu od Boga jednom, ja Vanju nisam prevario. Ona je mene. I ja sam podno zahtjev za razum. A ti si varo Ivanu i u braku i posle braka, to jesam. Ti rekao. Pa jesam. Ti si više puta varo, meni jesam. Se prvi put desilo. I dobio kaznu od Boga, jesam. Možda meni Bog oprosti, meni je ovo prva greška u životu. Pa i meni, brate, ja ne varam više. Meni nema zašto da kažnjavam. Jer si lupio pod, jer si 100 puta to radi. Pa ja jesam. Meni, meni će Bog da oprosti. Ali ja priznajem Bože, jesam. Bože, ja verujem u tebe, ja znam ti što ti meni ovo da oprosti. Ja priznajem i jesam. Brate. Mladost, ludost, Bože. Meni će Bog da oprosti, ja znam. Kako prvi put kad si mi pričala si prevarila prvog dečka? Ne, nisam.
Ne, ne, rekla, ne. Javno, glasno ovde rekla. Ne, laž. Glas. Laž. A šta si rekla? Laž. Rekla sam da sam bila s prvim dečkom u vezi, da sam se samo dopisivala, nisam ga prevarila, pa smo raskinuli, pa sam se onda sinoć kada sam se dopisivala, nastavila dopisivanje, pa sam ušla. Dobro, što smo onda optužili Anitu da je prevarila, što smo optužili Anitu da je prevarila matoru. Nije na dan sva, to je bilo 16 godina imala. Wow, 16 godina imala s dečkom i dopisivala se s drugim. Rano si krenula, čuš. Jao. Znači, ponovilo ti se nije jednom bilo. Jao. Nije mi se ponovilo, to je dopisivanje. Dobro, to su gluposti. To su gluposti. Gluposti, nego ona mene... To nije varanje. O Ivane i Oprve. Radi koji pokuša mi namjeti da sam varan. Evo sad sam smrad. Neće njega da vređe. Meni će Bog da oprosti. On što je servirao, neće njega da vređe, nego mene vređe. Pa ti si prevarila Stanislava. Meni će Bog da oprosti. Pa i meni je Bog oprostio. Vidim. Pa jesam. Pa ti se tako lepo živote. Pa vidite da ste nagrada jedno drugom što je. Ovo nagrada! Pa šta vam pali? Ovo nagrada! Ajde, bogati, što si sa mnom u vezi? Jer sam budala. Pa što si budala? Što ne raskineš? Možeš da se opametim kad tad Bog će me vratiti na pravi put. Pa, kad izađeš pa roditelji te vrate na pravi put. A, Mića vrati. Mića vraća, Mića. Mića će te vratiti na pravi put. Mića, Mića. Ne roditelji. Mića na pravi put. Bog će da me vrati na pravi put. I meni će Bog da oprosti. Pa meni je oprostio. Vidim. Cvetaš u ljubavi. Cvetaš. Napravio brak gala. To je to. Vidim prostitasi. Pa, je brak. To što je ona takva kako jeste, šta je ona? A ti si bio divan. Najdivniji moment. Ne verujem. Evo sad iz odnosa sa mnom vidim. Ja iz odnosa sa njim ne verujem, brate. Ništa sad vidim kakva si. Kažeš nije me vređao, pa onda kažeš vređao me. To, ajde, ti si luda za te poruke kad se me napadala. A, i kaže, zaboravila sam da me vređa. Ti si Bog, mi ona. Zaboravila. Pa majke ti, pa što ne, nemoj jelaš. Znaš, kad izađeš iz odnosa... Ka, šta si ti sve zapravo? Marko, znaš kad izađeš... Šta si ti sve zapravo, ti si Bog. Kad izađeš iz odnosa i napraviš sranje, pa pokušavaš svega lepog da se setiš i do sebi nađeš kriti. A sećaš? Ne, ti si pokušavala da se opereš. Ne. O čovek. Ne. Ne, šta da se peri. Svega lepog da se seti ja sa mnom u odnosu. Kažem, a hoće lepog da se seti sa bivšim dečkom u odnosu. Viš ti šta ti pričaš? Naravno, pamtiš lepe stvari. Ako ti niko ništa loše nije uradio, nego si ti... Pa neko... vidiš da si sad pričala da jeste loše radio sve. Nemam dokaze. Priča si jedno pričaš. Kako nemaš dokaze, našla si u telefonu. Ali ja nemam dokaze da on mene varao, da sam taj čin varao. A našla si dokaze u telefonu i priznao ti da mu pušila kurac nama, rekao ovdje za stol. Da. A kako nemaš dokaze? Nismo bili u odnosu. On je lepo rekao. Od kad si počeo živiš sa mnom? Sada i ona veruje u to da nije bilo odnos. Čas, sad i ti nisi bila u vezi tad. Kako odgovara? I tu ga pereš. A batali me bre. Ajde kako ajde, odgovara. Batali me. Jel razumeš? Ne, ne. Razumem. Ne, ništa ne razumem. Meni je mozak skuvala. Meni je dovoljno da ja neću sad. No, on sada se vadi zbog svojih idiotih, ludačkih reakcija se vadi na moje ponašanje. Ne, neće moći. On ima ludačke reakcije. I to je sve. A znači sad su moje ludačke, ne sve ovo što... Da, to su tvoje ludačke, to si ti. Znači sad sam ja kriv za sve. Da, to si ti, nisi ti kriv, ali to su tvoje ludačke reakcije i to si ti. I ne možeš da se opereš preko toga što sam ja nešto... Ti si šta lažeš, mažeš, evo 300 laži si izrekla, rekla jednom... Okej, ali to si ti. Čekaj, sad si rekla da... To si ti. Sad si rekla da niste bili u odnosu, a bili ste, a niste, a jeste. Ti imaš ludačke reakcije, si to si ti, žao mi je, ali neću da te operem, to si ti. Ne, ne. Što ima da me pereš, neću ja tebe da operem za tvoje laži. Neću, operem ja nikog. Pogledaj, vidiš, kad je uhvaćena u svim lažima i sad ona se žali, sad je žao što priča protiv njega. Čas ovako. Jel si čuo? I ko je ovdje lud? Jesam ja lud? Ajde reci mi ako sam lud, lud sam. Jao, ne znam više niko je lud, niko je... Dobro, ovo si malo... prenagljeno odreagovo Zaneli, to što ti nije rekla i što te uvredila. Tebe više iznerviralo što on nju vređa, ona tebe. Tako je. Nego što, to mi je jasno kod dan. Nego što je tu nešto strašno bilo sad između nje i Aneli, to svi ta, ajde bogati, to ti svi pitaju, jel osjećaš nešto, ne osjećam ništa, ja idu vozi. A nije, nije stalno je pita, stalno je prilazi, stalno hoće. Pa kažu jednom bilo. I ovdje drugi put, bogati. I treći put sa rođena novo, šta imate, pričate o tome, bre? I onda se sad na mene izdrkava zato što se upetljala u svoje laži. Skroz. Jel' tako? O, jebala mu ike, ona se... Sad priča da nisu bili ipak u odnosu, sad ga pere tu, kad je varo. Jesi čuo ti sad šta priča? Ne pere ona njega, nego ona tebi priča kao zbog sebe, eto nije strašno, kao... Da potkrepi ono što je pričala da nije bilo strašno, vamo priča strašno. To se ne zna ko pije, ko plaća. Ovo je sve zamršeno, druže, do te mere, ovo nećemo, ovo će nas ostaviti ovde do septembra, a u septembru će samo baciti nove ludake. Ja vam se kunem. Ovo Bog ne može da razvrze. Ona tebi pričala jedno, priča jedno, za stolom priča drugo, njemu priča treće. Njemu priča treće.
vamo, kad se desi ova situacija, ona se vrati na prvu verziju. Kad se desi treća situacija, ona priča drugu verziju. Kad se opet na prvu vrate, ona priča drugu. Znači, zamrsila je, druže, da se nema... A sve zato što je želela samo da se opravda sa postupak koji je uradila, očigledno. I onda ti je ispričala istinu, a onda za stolom kao prevarila sam ga, pa neću valjda sad da ga i to. Nisi opet burleska. To si ti, to si ti.